Vikend za nama obeležila je prvenstvena fudbalska utakmica osmog kola Srpske lige Zapad. Rudar iz Kostolca 6. oktobra bio je domaćin ekipi iz Šapina. Rudar je pobedio rezultatom 1-0 i trenutno je na 5. mestu na tabeli Srpske lige Zapad sa osvojenih 14 bodova, jer im je pobeda fudbalskog kluba Šapine donela 3 nova boda. U 9. kolu sledeće nedelje fudbaleri Rudara idu u Ljubić, gde će igrati sa ekipom Poleta.